Ne bre, ali ovo stvarno planetarno ništa ne valja. Ništa ne valja, mnogo se zla namnožilo po zemlji, po planeti, ne po našoj zemlji Srbiji. Pa kad god nešto kažem, upola politički, oni odmah misle pa da će ja srušim vladu. Ma kakva vlada bre, ko te pita za vladu? To je sve sitna buranija. Ali ću kažem, cijelo svo to zlo sa ove planete je uvrnulo torziona polja na levo, na zlo. A to se reflektuje gore, na viši um. Ima nešto da nas spiči. Ovo mora da se prekine. Torziono polje mora da se vrati u normalu, da ide u desno. Ali jebe u mater, toga nikad nije ni bilo. Ne znam ja što se tome uopšte nadam. Kao i svi u ostalom.